To mi je otprilike background music za mesec u Škorpionu, uglavnom pesme obojene dubinom, tugom, melanholijom. Danas nema te bazične sreća, radost playliste. Nju čuvamo za emisiju o mesecu u biku, koga previše ovakvih teških tonova može maltene da razboli. Kod meseca u Škorpionu, nažalost, pobeđuje sudbina koja je nemilosrdna i utoliko je teže. To je ono što mesec ovde boli, što kao u Eastwoodovom filmu Devojka od $1.000.000 i svim tim filmovima gde protagonista na kraju ne uspeva, umire, ubija ga nešto ili neko ili sudbina sama svojim bizarno apsurdnim scenarijima, to je ono što ovog meseca boli, što ovaj mesec ne može da razume. I zato te radosne lirike danas nema na playlisti, a jednom kada mi je prijateljica inače tražila da pustim nešto pozitivno, ja sam rekla, važi, sad nema problema i pustila sam joj od Led Zeppelin Immigrant Song. Opet Immigrant, jel? Ali važno je to što ovaj mesec u pozitivnim smatra puno snage, energije, da sve pršti, da nas raznese, da nas digne kao jedna eksplozija. Jer tu živi strast. With a red guitar on fire, desire. Strast, to je ono što mesec u Škorpionu prepoznaje kao pozitivu. Ne radost, ne romantiku, već isključivo strast. Strast i energiju. Zato ovaj mesec voli i atmosfere koje pršte te energije, koncerti, protesti. To su reke ljudi. Škorpion je reka, mesec su ljudi, pa je to ono mesto gde se i sam osjeća da pripada. Reke ljudi na ulazu u koncertnu halu, reke ljudi na granici, reke ljudi u zbegovima i kolonama, reke ljudi na demonstracijama. Inače, mimo toga, mesec Škorpionu je jako gotivan lik, da nije toga i da nije tako, ne bi imao toliko prijatelja i poznanika i ne bi u poslu postao toliko dobar i često uspešan, iako ništa nije išlo iz bazične ambicije, već zato što ga je to što radi, ali samo onda kad radi to što voli, jednom spasilo. Pa tu posao više nije samo job, nešto od čega živi, već onaj idealni roditelj, stariji brat ili neko ili nešto što ga je stvarno spasilo onda jednom davno. Federer tako od 4. godine po ceo dan treska loptu u vrata garaže, po ceo dan i stvarno to posvećenje, tu obsesivnu predanost i fokus ćete kod njih lako da vidite, lako prosto i postaju potrebni zbog toga, neophodni, teško samim tim dobijaju otkaze, mada s druge strane oni sami lako daju otkaze, oni naprave tu lomačicu, sećate se, spale odu, lako odlaze čak i kad ih ljudi vole, jer su možda negde drugde potrebniji, znate, ili bi mogli, tako im se čini, da daju mnogo više. Uglavnom su u poslu dosta ili sasvim dovoljno uspešni, a što je najsmešnije, istih onih osobina ih dočeka taj uspeh zbog kojih u privatnim odnosima imaju problema.